Zabranjeni u koralovu. Znam da sam ovo rekao već 90 puta, ali dođe mi da vrisnem koliko volim njih. Pljeskavice te su najbolje, a ja roštiljam ih. Pljeskavice volim što mirišu na gar, to nije vest. I što jest, jer pljeske roštiljam kao car. La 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 la. Znao sam da danas nije trebalo da ustaje. La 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 la. Dobar dan, vaše para dobrodošle su u staroj keva krabi. Pođite, sestre, i ne obraćajte pažnju na ovog reviznu napast. Pozdrav! Iako vaš lokal izgleda odbojno i nepodesno po svojoj prirodi, čini se da ne vređa naša osjećanja. Iz tog razloga i uzevši u obzir činjenicu da smo nekoliko dana provele zatvorene u autobusu, moje sestre i ja bismo ovde nešto pojele. Okej, ali prvo da pozovem pogrebnike i da im kažem da su im uniforme ukradene. Kakva fora. Ledoslava, ovaj služene drtina, ljubke dame, su očigledno došle da bi jela. Hajde da im uvaljamo, to jest da ih poslužimo slasnim kevinim pljeskavicama. Pa, gospodine... Krabama, da. Gospodine Krabo, izgleda da su vam poznata pravila ponašanja civilizovanog bića sa dna lanca ishrane. Možda vaš restoran ipak nije takva košnica degenerika kao što izgleda i možda smo vas pogrešno procenili. Naravno da jeste, kao što ćete uskoro saznati. Sundjer baba! Dođi mi da vrisnem koliko volim njih. Pljeskavice volim, udišem im dim. Pljeskavice, čim, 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 da isporučim. La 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 la. Čim, isporučim. Fijuk, gneb sasvim, tu,